Ekonomsko osnaživanje žena ključno je za napredak društva i nastaje u trenutku kada je veliki broj žena ostao bez posla i kada su društvene okolnosti tražile da se pronađu načini da se ženama pomogne da povećaju sopstvene šanse za zapošljavanje. Tema panela je kako poslovati u Srbiji kada ste žena i bit će realizovana u 11 gradova. Na poziv Edukoma i gradske uprave Šapca koja je podržala ovaj panel, okupljamo se sutra i pričamo naše uspešne preduzetničke priče i na panel su zaista dobrodošle sve žene koje žele da čuju naše iskustva, da se motivišu i da se inspirišu nekim našim temama. Pored Marije Ivanković-Jurišić, skupu će prisustovati Slavica Ilić, vlasnica radnje Koren list i plod, Ljiljana Negovanović, poljoprivredno gazdinstvo Naša zemlja, Jana Trivanović-Ilić, vlasnica radionice za proizvodnju odeće Jana Srce Šabac, kao i načelnica odeljenja za lokalni ekonomski razvoj Violeta Šestić i Sanja Alvirović ispred Edukoma. Rezultati ne mogu da se vide odmah. Preduzetništvo je zaista takvo da je potrebno vreme, da je potrebno da ta znanja i sve informacije koje su žene dobile tokom prošle godine na različitim teoretskim i praktičnim nastavama usvoje, primene, da se ohrabre, osnaže, da međusobno komuniciramo i razmenjujemo sva ta znanja i da one uspešnije i žene koje su duže u poslu u stvari praktično mentorišu žene koje su na početku i mi to sve zaista onako neformalno radimo. Panel diskusija Biznis Ćoše opravdava ranije poteze Saveta za žensko preduzetništvo grada Šapca kojim predsedava Marija Ivanković-Jurišić. Buduće vlasnice zanatskih i uslužnih radnji su imale niz obuka i radionica, informisanje šta je preduzetništvo i kako se ulazi u preduzetničke vode, mentorski program kako pokrenuti biznis i na kraju kako opstati u poslovanju.